Hoću da napišem pesmu o tebi. Veliku kao kuća. Veličanstvenu. Ali nikako da krene. Nikako da počne. Daj mi bar znak, kad na svemu drugom si škrtac. Večeri su sparne i svetiljke se pale. Odlaze na spavanje starci i deca. Ti gledaš kroz prozor. Ulice vlažne i sanjariš o ko zna čemu. Bojim se i da nagađam. Bojim se. Kukavica? Neka sam. I ti si. Danilo, ja buncam. To je samo maj i kestenje govori i peva revolucionarne pesme. Ja ne znam šta pričam. To je samo miris leta u nozdrvama. To je ukus slane kože pod jezikom. Devojke nose haljine, mladići mornarske majice, visoke potpetice gaza neke cipele, plešu tango na ulicama Beograda. Devojke se bude u mornarskim majicama, a haljine odbačene na podu dočekuju zoru čiste i mirisne. Možda sam luda što to pričam. Možda sam samo budala. Pa šta? Nisi ti ništa bolji. Danilo, samo treba da pružimo ruke, ne budi lenj, ne budi dosadan. Trnje smo odavno prošli. Nemate večeras u gomili mornarskih majica. Nestala je najplavlja. Nema me večeras u gomili satenskih haljina, nestala je najbelja, ne plešemo. Danilo, grozne su te reči, nismo na bojnom polju, ne ratujemo. Daj, obraduj me. Kaži mi bar, lepa si kad plačeš. Kaži mi bar, suze su ti ukusne, kaži mi bar, proći će. Okreni se, što se ljutiš? Odrasti. Vidiš kako ti je velika ta prugasta majica. Nisi ti ništa drugačiji od nas, ostalih ne glumataj. Nezavisnost je laž. Nezavisnost je jedna velika prevara. Nije ovo najlepša pesma na svetu. Nije ovo najduža pesma na svetu. Ali jeste najlepša i najduža pesma o tebi. Nauči da čitaš, nisam ja neka pesnikinja. Ali mogu da te poljubim. Posle svega u čelo, u obrazu, slepočnicu, ti biraj, mogu i svuda. I možda sam budala, ali hoću da verujem da čuješ da priča kestenje. Da čuješ njihove pesme. I zaista verujem. Svaki put kad te pogledam u te tvoje najnežnije oči. Danilo, molim te, nemoj da se ljutiš. Pa pusti na Islandu da procveta maj. Buncaj sa mnom. Pa lepi osjećaj biti budala, biti slobodan, biti lud. I biti hrabar. Ne plaši se da slušaš kestenje. Ne plaši se da upiješ kišu. Pa i ova grmljavina, to je neko besa na nas što se glupiramo. Ja se ne bojim da mislim o tebi. I ne bojim se tuge kao ti. I lepo mi je. Danilo, ovo je jedna od onih pesama kojima se ljudi trude da objasne nešto što se ne da objasniti. I nikako da joj dođe kraj. Čak ni ne nazirem.